Ne, evo, $3000 sam dobio. Koji je ovo kurac, jebote? Brate, ne moguće ovo. Jo, moguće ovo. Ovo nije moguće. Ne znam šta se dešava. Bože, saču. Unreal. Kako ljudi kriptovalute rokaju, šta je ovo, brate? Poraz, je moguće ovo? Respekt, respekt. Milijarderi su ovo. Roll me kebab. A brat ne razumije naš 100%. Kaos, bro, Ma kaos. nije od streama, brate, ovaj što igra sa nama, brate. Ma nije zajeban. Ovaj Koji mi kurac je ovo? On je da te naučio kripto, bukvalno, nek ga donira. Bože, saču, ubiše ljudi kriptovalute, boga. Što je najveći čovjek ništa ne razumije što pričam. Da, čovjek ne konta ništa, ono. Na njemačkom, Deutsche Liebe, Koji? no. Evo, 5000.